Ja rekao, to je možda loša ideja, a možda i dobra ideja. Ja, ljudi, ispovraćam se na sjelu. Ispovraćam šlajm. Ja mislim da je bilo ovoliko šlajma. I on kako hoće tebe dira, vadi nož. I krene na ovim likom. Dolazimo preko te reke, ulazim u neki magacin gde se prodaju auta. Dolazi čovek, mrš odavde, šta ste mi došli? Mi ovako kaljavi. Ako tamo za najmanju krađu seku ruku, a ja sam skočio debil, ne znam što sam skočio. Okrećem se levo, drvo, zmija onako u drvetu, 2 metra zmija. Ja ovako ustajem i splivljam. Rekao, mrš, rekao, ne, kakav će život, hoće ovo da me ujede zmija. Rekao, beži odavde. Dame i gospodo, dobro veče i dobrodošli u prvu epizodu Panama podcasta. Moje ime je Luka Bojović, poznati kao Lux27, autor i voditelj ovog podcasta. Inače, moja želja već nekih 2-3 godine je bila da imam svoju emisiju, a uz pomoć Meridijana uspio sam da ostvarim tu želju. Kao prvog gosta pozvao sam svog najboljeg druga u ovom svijetu, odnosno poslu, kojim se bavimo i svijetu kojim živimo, odnosno show biznisu, YouTube-u, influencingu i svemu ostalom, mog druga i partnera već par godina, kako za putovanja, tako i za sve ostalo, Stefan Janković, Janko Jankeza. Dobrodošao, brate, malo prezvanično. Drago mi je da sam prvi gost ove emisije, želim ti svu sreću, da krene dobro. Hvala ti, brate, moji ljudi, odlučio sam da pozovem Janka baš zbog toga što je on neko ko je tu uz mene proteklih 5 godina i kad sam bio i u hajpu, i u prajmu, što bi se reklo, a i kasnije kad su me mnogi zaboravili ili se suprotstavili ili okrenuli leđa, Jankeza je bio tu za mene stalno, tako da hvala tebi, brate, što si došao i nadam se da ćeš da napraviš show kao i što si navikao u svim klipovima do sada. Nadamo se. Ja bi te za početak pitao, brate, kako si, jesi mi dobar, nešto si bolesan? Zdravlje je baš loše, zadnjih 20 dana kašljem, ne znam koji virus vlada, pokušao sam da se izlečim, neuspešno sam se izlečio jer su mi prepisali da se inhaliram, inhalirao sam se nekih 7 dana, svaki dan po 3-4 puta i odjedno mi se ovdje nakupilo. Ti na Bali dok smo bili nisi imao problema. Odatle mi je krenulo loše. Klima me uhvatila, u Beogradu drugačija klima, zona, sve sam promijenio i nebitno, inhalirao sam se 7 dana, posle 8. dan se budim ujutru, ne mogu da dišem, čoveče. Ustajem ujutru, ne mogu da dišem, ja razmišljam zbog čega je. I ako hoću da izbacim šlajm, ne stoji mi ovde, nego mi stoji ovde. Iskontam da je to od inhaliranja, izbacim inhaliranje. Jesi prestao da si inhaliraš? Jesam pre jedno 5 dana, izbacio šlajm, ne znam, ono, krenem da se gušim i tad mogu da izbacim neki deo šlajma, a ovdje mi ostane sve. I zovem ja majku u Vranju i ona mi kaže, sine, od tih tvojih lekova što si ti pokušao da se izlečiš, mislim, jesam i ublažila simptomi sve. Ona kaže, uzmi ti rakiju komovu, stavi ovdje na grudi. Ti snimao story kako Jesam. Ja stavim rakiju i Ćale je dobacuje, kaže, i udikni malo rakije, nemoj da piješ, ali udikni da ti se to rastvori. Razumijem, da. Ja kao, ajde, uradim to, bude mi malo bolje i zovem sutra dan majku i ja reko, ona mi pita je li ti bolje, ja reko, onako nije nešto, ovdje mi stoji šlajm i ona mi kaže, pojedi supu, popi vode na silu, ne znam ja koliko možeš i ispovraćaj se. Ja reko, to je možda loša ideja, a možda i dobra ideja. Ja, ljudi, ispovraćam se na sjelu. Ispovraćam šlajm. Ja mislim da je bilo ovoliko šlajma od inhalacije. I od tad mi je već, ne znam, ovo je 6. i 7. dan da mi je bolje. Da uputimo ljude, bili smo na Bali 15 dana i svi su se razboljeli kad smo se vratili. Da, svi smo se razboljeli. A ja sam inače uvijek bio lik koji se na putovanjima razbolio. Ovo je prvi put da se nisam razbolio. Prvi put da se nisi razbolio, jesu. Nisam mogao da vjerujem, ja se nisam ni vidio sa Jankom prvo par dana. Nismo se vidjeli, ti došao kad si... Otišao si na slavu posle Balija, vratio se iz Vranja i došao kod mene ovako i inhalira se sred stana. Da. E, inače, ujutru, budim se ujutru i rekao, ajde, rezervišem infuziju. Rekao, bit će mi možda bolje da primim neke vitamine. Šta, privatno da rezerviš? Privatno. I dolazim ja, ide vitamin B, vitamin C, to je odvojena infuzija, ide sad cink, selen, ne znam, ja još neke stvari. Ljudi, Janko stalno ide... Slušajte sad ovo, stavljam i tu infuziju i treća infuzija neki lek, ne znam koji lek, flumucil valjda u tome.
I završava se ovaj infuzija i aj da platim 30.000 račun. Šta bre 30.000? Ja ovako gledam, rekao, da li je 30.000 dinara? Rekao, da li je moguće da je za infuziju? Ja rekao, da li je moguće da je ovako skupo, čoveče? Koda sam... Nemoj stvari da govoriš, gdje nećemo neću, da reklamiram. Neću, kao da sam, bilo mi je gore od infuzije koliko sam platio, nego od zdravlja da mi bude bolje, čoveče. Rekao, neću više se infuziram. A brate, ti si lik za kog znam i da tako plaća. Čuj, 30.000 dinara si dao za infuziju. Šta, jedna, dvije, tri? Tri, taj tri infuzije. Jesi sad dobar? Jesam, a iskreno malo mi je bolje. Nije da sad ono da nešto... Bogom mi, brate, hejtujem. Par dana baš sam se bio zabrinuo. Ajde, ja sam napravio ovdje neke teze po kojima ćemo da idemo. Čisto da ispratimo ljude u ovom formatu. Jasno. Najbolje bi bilo da počnemo od malog Janka, odnosno Stefana, prije nego što si postao Janko. 1000 puta si vjerojatno ispričao priču kako si počeo da snimaš za YouTube, možda to i smara. Jesam. Ali jesam. Ajde mi reci, za ljude ili generalno možda i klince koji bi šutar počeli da rade neki vid influencinga, da li TikTok, YouTube, šta god. Kako je tebi bilo prvih par mjeseci kad si postao YouTuber sve do onog momenta prve zarade, pošto ti realno imao možda i najteži početak od svih? Jeste, početak kao i u svakom poslu. Čitava scena na tebe je bila krenula. Da, svaki početak kao u svom poslu je težak i treba vremena da prođe da bi ti mogao roditeljima da kažeš šta radiš. Međutim, dakle dolazim ja, Vranj ima 50.000 stanovnika, ja nisam mogao roditeljima da kažem da snimam, da ću da živim od toga. Roditeljima je bilo to ono šta snimaš. Koji si ti bio razred kad si krenuo da snimaš? Osmi. Osmi to razred. To je posljednji razred osnovne škole. Da, osmi razred osnovne škole, da. Okay. Znači polumatura. Jeste. Tad sam krenuo da snimam, ja roditeljima, ja kažem, krenut ću da zarađujem sigurno, ne znam kad će to biti, i kažem tati, ajde kupi mi kompjuter. I tad je bio kompjuter fazom 250 eura. I tata, da, samo sam mogao da pokrene. I tata kaže, da, samo je moglo da pokreneš CS1.6 i SAMP, i to je jedino što možeš i da izbacuješ klipove. I meni tata kaže, daću ti pola para, a pola para se ti snađi. Ja rekao, važi. Kupim kompjuter, tad sve krene i krene. Prvi hejt. Mislim, kad sam ja krenuo da snimam u Vranju, ljudi su, kao vidi debila, vidi ovo. I su bili svi u tom fazonu, tako i kod nas. A krenuli su svi da snimaju iz mog rada, niko nije ostao da snima. Krenulo je da snimaju 50 mojih drugara i ne, mislim, nisam ja poznao neke ljude što krenu da snimaju, ali krenuo je ceo grad da snimam klipove na YouTube-u. Nakon ja sam tebe se, ili prije tebe? Pre mene bilo 5. Ja sam se uključio, ne znam, 6 i 7. Znači ti nisi prvi Vranjanac koji je otvorio YouTube kanal? Ne. Ja tad nisam znao kako se otvara kanal. Šta se desilo s tim ljudima? Svi su prestali da snimaju. Svi od drugara koje sam ja poznavao, od ljudi iz Vranja, svi su prestali da snimaju. I čak sam i ja presto, sećam se. Kad sam imao, ne znam, 5-6 hiljada subscribera, presto sam, zato što, ne znam, teo sam kao da se posvetim fudbalu, mislim da je to loše, i vratio sam se nakon godinu dana, sećam se kao da je bilo jučer, vratio sam se nakon godinu dana, a pre toga sam presto zato što svi su snimali kao neke normalne klipove, ja sam jedini snimao nenormalne klipove. I zato sam brojio neke kao neverovatne preglede za Vranje. Da, ti si u startu krenuo ono Coca-Cola, Mentos. Da, i prva moja pokretnica je bila sa, ne znam, 10 na 30.000 pratioca, Liris Prank na nastavnicom, koji je izašao u svim novinama. A tebi to nije prvi YouTube video? Ne, to je, ja mislim, 20 i 30. Samo video. Samo da uputim ljude, ja sam za tebe saznao kad izašao taj Lyrics Prank i tad su te svi prozivali, ja sam ti se tad javio tako nešto, mi smo se malo družili. Jeste. Pošto čitava scena misli da smo mi bili u drami pa se posle družili tako dalje, da im skrasimo. Na Lyrics Prank smo počeli se družimo pa smo se posvađali tipa nakon, posle jednu godinu i po dana. Da, nakon godinu dana smo se posvađali. Pa viš, nisam znao da ti to nije bio prvi video. Ne. I nakon toga su krenuli svi da me hejtuju. Ja nisam znao šta ću, rekao, da li da ne prestanem. Dobro, i YouTube tad, scena je tad bila ono family ali, friendly, srpski tutorijali, Jasterstein i ostala kompanija. Svi su me prozivali, tad sam bio njima kao, ne znam, sprdnja, dok sam je sad rival, dok neko sad ni ne snima od tih ljudi koji su bili tad popularni, ostalo je možda 10% popularno. I nakon toga svega ja izbacim pesmu. Odem u studio kod ljude u Beogradu, dođem to, ljudi to u Beogradu. To je već bilo i kad smo se prozivali. Odem ona ljude, užasna. Ona najgora pesma, prva pesma, ja izbacujem i dolazim i ovaj lik kaže, brate, upošću ti ja u pesmu. Ja mislim da taj lik pevo, ne znam šta je pevo.
pevaju neki vers, kaže ovo kida. Neki je spot u napuštenom nekom napuštenom, skladištu. Na Batajnici je to negde bilo i ja snimim taj spot i izbacim još veći hejt. Još veći hejt. Nisam mogao da se operem hejta, ne znam, nije godinu dana. A šta je, 6-7 pokretač, mjeseci. Šta je bio pokretač da ti pređeš s tog hejta, da ti ljudi koji su te hejtovali odjednom postanu fanovi? Zato što sam se trudio i baš sam nervirao sve ljude, mislim, hejter koji me gledao, ja sam nervirao sve te ljude i odjednom sam krenuo da snimam sve i svašta. I što se meni sviđa, što se meni ne sviđa, krenuo sam da snimam, ne znam, Clash Royale, iako to nije moj kontent. Stavno sam snimao Clash Royale. Yes, yes. Krenuo sam da snimam sve neke gluposti koje nisu bile prema meni i prvi hejt koji nisam ono kao nisam doživio hejt, izbacio sam klip sa Anom, 7 sekundin challenge 2018. godine, nakon moje pesme. Čak, to je bilo nakon YouTuber's Night-a? Nakon YouTuber's Night-a izbacio sam klip sa Anom i klip sa Anom je bio ubio, tad je kao krenulo da ja sarađujem s nekim od... To bio prvi put da si s nekim uživo snimao video? Snimali smo je i ti ono neke... Nemam pojem, bilo je pogod YouTubera. Pogodi YouTubera, da. Ja glavo ovoliko uživo, ko uživo da sam snimao je nekim... bilo sa Anom i tad je krenuo hejt da opada. Mislim da opada, da menjam ja svoj kontent, da nema više tih klipova. I već kad sam prešao, da ljudi kreću da te vole. Već sam kad sam prešao 150.000, krenuo sam snimam reakcije, pa sam izbacio i sam znaš, to je već, ne znam, nakon 2 godine i tu je totalna preokretnica. Ti tu si sam... trenutno koliko dugo na YouTube? 8 godina, ali tako? 7, ja mislim, 7 ili 8. Ali je baš dugo. I za tih 7 godina koliko je prošlo od prvog klipa do 1 milion subscribera? Jedno 3-4 godine? 4 godine mi je trebalo do 1 milion. Znači ti si najmlađi YouTuber koji je došao do milion subscribera. Za tako još brzo vreme. Pa ja mislim i ne samo za tako brzo vrijeme, nego generalno, ne znam da li je neko došao... Koliko si imao godina kad si došao do miliona? 18? 18, tačno. Ne znam da li ima neko... koji ima manje od 18 godina da je došao do milion subscribera. Ne, i dalje nema. To ti svako kažem. Ko je, da. To tek jako sad. Teško, to tek sad jako shvatim. Teško da će neko da ti skine tu titulu. Evo, ja se izvinjavam ako griješim, ali mislim da nema niko. Za 18 godina za milion 18 teško. Godina. Možda, teško. Daj Bože, postoje, dolaze novi ljudi. Meni je bio trip što sam scena. Do 18. godine došao do 200.000, a ti si došao do milion. Da, meni je bilo nestvarno. Mislim, kad sam ja došao do milion, ali tad je možda i najgore. Došao sam do milion, to mi je bio jedini cilj, jer Balkan je stalo, ne možeš ono do 2, 3, 5 miliona, ja ti izgubim neku motivaciju da snimam. Ne znam zašto. Ti ne da si izgubio motivaciju. Ljudi su tad u tom trenutku se pitali što nisam snimao. Ja sam došao do milion subscribera i nisam bio snimao 3 mjeseca. Zato što ne znam, kao ispunio mi se cilj, milion. Ali misliš da je to samo zbog toga, da nema veze što si se preselio u Beograd, što više... Nisi bio rasterećen kao tada ti jedina obaveza da snimaš klip, već si morao da brineš i u kiriji, i u računima, i šta ćeš da jedeš, i o sastancima. Pa iskreno ima i toga. Kad sam došao u Beograd, preselio se, bio sam se družio s pogrešnim ljudima, ne znam, prvih, mislim i ti znaš, prvih godinu, dve, tri sam se družio s pogrešnim ljudima i ti ljudi me nisu saputavali, idi da snimaš, idi do ovo, idi do ono. Nisu te... Sugerisali da se vratim na YouTube, nego ono, izlasci, ajde ovo, ajde puno ono. Mislim, zajedno smo taj neki dio prve 2 godine u Beograd prošli, ali ti si se baš jedno vrijeme bio zavozao s izlascima opasno. To je nešto najgore što može čovjek da uradi, da ode da pije, ne znam. Ja, ja mislim da je to nešto što baš treba posavjetovati sad klince, jer ja često vidim na TikTok jasno. Da se gasiraju i mi smo baš se, nepotrebno. Ali... I meni je neko i tebi tad pričao, ne budite budale, trošite pare u grad. A mi smo to mislili šta priča ovaj. Isto mi, tako sad jest, za nas to misle kad jest. Im kažemo, ali treba skretat pažnju što više, brate. Jer... Ne treba da izlaze, mislim, treba da izlaze, ne znam, jednom u mjesec dana, proslaviš. Dva, da se proslavili rođendan ili dobitak nečega, ili dobitak nekog posla. Završiš sad, ispit ili nešto. Sad se klinci urnišu od alkohola bez razloga. Ono, nemaju razlog, oni su urnišu od alkohola, šta, sutradan sutradan se probudi, nije mu dobro, nije mu do života. Potrošio pare, ništa korisno glupost. Nisi uradio. Ja na alkoholu ništa korisno nisam uradio. Što niti rekao. Mi je pala neka ideja, niti sam snimio neki klip dok sam bio alkoholisanom stanju. Ništa nisam uradio dok sam bio u tom stanju. A reci mi ovo, pošto si spomenuo pogrešne ljude, ti si prošao baš puno društava, da kažemo. Družio sam se sa, ne znam, dosta ljudi iz pa ne mogu, isto iz javnog sveta, mislim, sve je to... Nisi baš previše iz javnog svijeta, koliko... Da.
Pa možda... S kim si se družio, recimo, od početka tvog snimanja pa naredne 3-4 godine? Ja se s tim ljudima nisam družio kad sam se preselio u Beograd, ja sam promenio ljude. Razumije? A zašto? Ko ti je bio onako najbliži Simi, jel tako, do Beograda? Jeste, kad sam se preselio u Beogradu, Simi je ostao u Novom Sadu. Mi smo bili, mislim, Šta se desilo s vama dvojicom? Družili smo se 4-5 godina, ono po ceo dan na Skype-u. Mislim, i ti si bio u prvih godinu dana s nama u našoj grupi. Jest. Mislim, u našem krugu, pa smo se nešto bili posveđali. Ja se družio prvo s njim, pa sam se posveđao s njim zato što si... Zato što sam krenuo da se družim s tobom. Da, da. Pa sam se onda s tobom posveđao zato što ti... Duga priča. Duga priča, pa smo se posveđali što se ja družim s tobom, pa smo se pomerili, ali nebitno. Družili smo se 5 godina i prvi dolazak u Beogradu mi je bio s njim. I moram da ispričam, moj prvi dolazak u Beograd i moj prvi odlazak iz Beograda jeste da dolazim ja, dolazimo u Beograd, Simi i ja, i sad, jedan drug slavi rođendan, mi, ajde, kao idemo na tu proslavu rođendana, kao idemo u taj neki lokal u Beogradu, neće ja pominjem koji, i mi dolazimo tad i imao je onaj youtuber Urke Debil. Ne znam da li znaš. Joj, ma onaj što je s malim rakitom. Tad je bilo, to je bilo 2019. godine i mi dolazimo u neki kafić. Nešto htio da slušajte sada ovo, dolazimo u neki kafić i čujem neku priču, kao krena da se priča, kao dolazi Urke kao youtuber da te bije. Jo, rekao mu, nek dođe naš. Simi je bio tu. To je tu. Kad si prvi put došao u BG. Prvi put, da. Prvi put kad sam, ne, drugi put kad sam došao u BG, ali to je ono, bilo razlika, ne znam, u 5 dana sam ta 2 puta se vraćao u Beograd, da snijam klip i da se kao vratim. I dolazi lik u taj lokal i kao, gde je Janko, ovo, ono. Ja bio tu sa mojim ljudima, mislim, to su bili tad klinci, ja sam tad imao 18 godina, ne znam, 18 godina, oni su imali... Bilo tvoje društvo. 17, naš, nije sad neko starije društvo. I dolazi neki batica koji je bio sa mnom. Kaže, ko će, brate, tebe da dira? Ja rekao, ma, naš, nebitno, rekao, rešit ću ja problem s njim. I on kao, ko će tebe dira? Vadi nož. I krene na ovim likom. Ja rekao, brate, naš, nemoj... Na Urketa? Na tog Urketa što mi je kao napao. Ja rekao, brate, nemoj, ovaj Urke krene da beži. Kao, neću ja kao da pravim ove probleme, bežite od mene. A ja dečka ne poznajem. Koji je bio pored mene. Znači, zauzeo se za tebe random lik. Random lik. Koji izvadio nož za mene da me odbrani od ovog lika. Jurke se pokupi i beži. Sutra dan si ja i sam. A mali Jurke je vjerojatno htio neki cloud chase. Neki cloud da napravi, ali je, brate, pobjegao glavom bez obzira. I nebitno, sutra dan se budim i on mi piše poruku. Vidjet ćeš, ti misliš to, tako se rešava. Ja rekao, ajde bre mali, skloni mi se. Budim, šta, prijetio ti nakon pretio toga? Pretio mi na Instagram. Budimo se Simi i ja to jutro. Rekao, brate, neko će ovdje da nas rokne, moramo da bežimo. Idemo, bili smo u Balkanskoj ulici, idemo na autobus, prvi autobus jutarnji, bežanje. Pobjegli iz BG-a. Bežanje iz BG-a. Pobjegnemo mi. I rekao, zaboravila se ta priča, skontalo se da je debil, da je ovo, da je ono, nebitno. Vratili smo se, ne znam, nakon toga smo se vratili još jedno 5, 6, 10 puta. I ja sam pitao, ako hoćeš da se preseliš u BG, da živimo, da ako hoćeš da ono delimo kiriju. Vas dvojica zajedno. Da. I on je u tom trenutku rekao, ne, ostao ću u Novom Sadu. Ja rekao, dobro. Ja sam se preselio fazon nakon godinu dana i on se nešto preselio sa Čirom. Ti se preselio, ja mislim, nakon Balkan Tube Festa 2019. Ne. Ja sam tek 2020. došao u Beograd. I nebitno, ja se preselim u BG, iznajmim stan na Vračaru i on se preselio s Čirom. Ulicu pored Panjkovićevog salona ispred moje zgrade, tako smo i krenuli se družimo. Pritom se on preselio, iako se nije kao hteo se preselio, preselio se nakon toga, živio ne znam nešto, da li 20-30 dana i vratio se. Mi smo se tu družili sve do... Pa, kako si ti bio ufuran taj period, sjećaš? Jeste. Do Janke se nije moglo doći. Družili smo se jedno godinu dana od tad i prestali smo da se družimo. Mislim da se ono ne čujemo na Skype-u, kad sam se ja preselio u Beograd 2021. godine. A kad sam ušao s njim, mislim, u problem, ne u neki veliki problem, ali u problem sam ušao s njim kad je objavio Anin broj javno. I ja ga zovem to večer. Ste ti Jana tad bili u vezi? Ne. Nego ali sam, se... Muvali smo se i nismo bili u vezi, ali naš, rekao, staću na stranu, ipak devojka je, nebitno da li sam s njom u vezi, ipak devojka je u pitanju. I on mene zove, kaže, brate, okačio sam broj Anin javno, izvini, nije trebalo tako da ispadne, nije skonto onu glasovnu, onaj povratnu poruku, govornu poštu. Ja rekao, važi, brate, okej. Okay. Rekao, samo privejtuj, on kao privejtuj, sam ja rekao, je dobro, privejtuj si live, promenit će ja na broj, to je to.
I sutra dan Ana to okači na story i on napiše kao, stavi njen thumbnail na live i napiše kao, Ana Lazarević me kao proziva. Ja ga zovem, rekao, brate, znaš, kako ovo ponašanje dečije, razumeš, rekao, koliko stvari imaš godina. I on kaže tu, pa brate, kao, hype, sprdnja, ovo, ono. Ja rekao, nije u redu da to da radiš. Da, opet si ga ti zamolio, družili ste toliko godina. Družili smo se 5 godina, ne može da mi izađe u susret to da uradi, razumeš. I nakon toga, ne znam, nakon godinu dana od toga, mi smo se tu posvađali, nismo se, ne znam, čuli, i opet smo se čuli, da li kad je došao, ne znam, do milijuna subscribera je došao, iskreno, ja mislim da mu nisam čestito, iako je to loše strane od mene, jer nisam ni video, nisam ni pratio YouTube da neko dolazi do milijuna subscribera, nisam ispratio priču, i nakon toga je došlo da me on opet zaprati na Instagramu, ja sam ga opet zapratio na Instagramu, čuli smo se nešto, bilo je vezano za to, i sad, kad je nastala neka drama, kad je bio u drami s bakom, ja sam radio nagradnu igru. Mislim, on to verovatno zna, da ja kad pravim nagradnu igru, otpratim sve ljude. Jer radiš na svom profilu. Jer radim na svom profilu, otpratim sve ljude. I on izjavi u live-u da sam ga ja otpratio kad je njemu bilo najteže, kad su ga svi hejtovali. A pritom, what the fuck, nisam to znao. Kad sam ja bio na vrhu, družio sam se s njim, nisam ja imao tu kao neki, znaš, šta imam ja koristio toga što ću njega da otpratim na Instagramu i zaborio sam ga zapratim nakon dan. I on je izjavio kao da sam ja ispokao ne čovjek što ga... Jesi mu se javio tada? Jesam i napisao sam mu, bio sam mu napisao na Instagramu to i on kao napisao da li je okej ili je sinovo. A jel te boli ovako nekad, obzirom da ste bili dobri drugovi, da ste... Jel imaš nekad osjećaj ono da ti je krivo posle toliko godina druženja što... možda on ne zna ovog trenutnog Janka koji je prokutovao svijet. Da. I sve ostalo. Jasno. Pa iskreno, krivo mi je što se, mislim, nije mi krivo što se ne družimo, krivo mi je što smo se rastali. I, na ružan način. Na ružan način i ne čujemo se, znaš. Mislim, mi smo se družili 5 godina konstantno, svaki dan, ne znam, ili 4 na Skype smo pričali. Da, meni bi bilo mega čudno sad da se ne čujemo. I odjedno me nestao iz života, znaš. Ali mislim, ja svakako želim sve najlepše njemu, nek nastavi, snima, vidim, trudi se. Kad niko nije snimao, on je snimao daily klipove i zato je tu gde jeste sad. Da. Spomenuo si tad da je on bio u drami sa bakom prasetom. A jel se sjećaš ti tvoje drame s bakom prasetom? Sjećam se i prvo da se nadovežem na toj priči. Kad sam bio u drami s bakom prasetom, on je jedini bio tu koji mi je uz mene, koji mi je dao podršku i dao sve. I kad je on bio u drami s bakom prasetom, iako sam ja dobar s bakom, ja sam se njemu javio i rekao, brate, nemoj da posustaješ, nemoj da misliš da... Da može neko te sruši, budi svoj, budi kakav jesi. I tu smo se mi opet pomirili, kad sam mu to rekao. I nakon par dana... Se desilo to. Eto, to se desilo. I on je mislio da sam ga ja kao napustio. A pritom on je bio tu uz mene. Kako mi malo racionalno razmišljao da si mu se javio par dana prije toga? Je li ti zbog toga bilo ono... Ne glupo? Bilo mi je glupo što smo se rasli na taj način, a sad još, mislim, još jednom... ne znam, on je to loše shvatio, jednostavno. A ti više nema živaca da objašnjavaš. Da. Ja sam to pokušao jednom da objasnim, ljudi kao lažeš. Mislim, to je ta priča koju sam sad ispričao, to je istinita. Pa meni je baš drago, mislim, eto, drugovi smo i baš mi je drago da u mom podcastu normalno dođeš i ispričaš nešto za što ti je ostala nedoumica ili zašto je ljudima ne ostala nedoumica, da im je nejasno šta se desilo između vas. Jasno, dosta ljudi to. I kažeš to da je on bio tebi uvijek tu kad je bila drama i sa bakom prasetom i ovo i ono. Koliko si imao ti godina kada je bila vaša drama, tvoja i bakina? Ja mislim da sam imao 17. 17, ti si 2001. Prvo, 2006, znači on imao 22 godine. Jest. To kao da ja godinu dana mlađi krenem u dramu s nekim. Ali je to bila jedna od najpoznatijih drama na Balkanu. Pazi, ti si jedini lik kog baka prase nije pobjedio drama. Jeste, u duelu. Sad ću da kažem kako je krenula. Ta drama je krenula... Znaš da sam ja mislio tada je to fake drama? Nije bila fake drama. Sad ću da vam kažem... Jer se ja sjećam klipova onih gdje ti... To su najsmiješniji klipovi u Nitra, to moraš priznaš. Znaš gdje je krenula drama? Gdje ti ocjenjaš kao čodu nešto kao... Za Čodino pušenje nula. Da, bio sam isprozivao Čodu u nekoj reakciji i ne znam, ceo spot i tu je krenula neka drama između nas. Oni su krenuli tebe da tovare. Oni su krenuli mene, ja sam krenuo da snijam klipove odvojene za mene. Sjećam se da je bio Sveti Nikola, to je bio verovatno...
Decembar. Decembar, to je decembra. I tad je krenula drama, baš tih dana. Ja ovako stojim i razmišljam se šta da snimim. Da, mislim, ne da operem sebe, ako da bude zanimljivo. I snimim, napravim foru s jajcetom. Uzem jajce kao baka jajce, to krene. Njegov sutra klip je bio kao upoređujem moju glavu sa pravim jajcetom, da sam ja jajce. Pa je bilo je dosta tuga, dosta čekaj, toga. Čekaj, ili pa tebe sam, gađali jajima u vranje? Sad ću da ispričam i tu priču. Inače, kad sam izbacio pesmu, to tad je bilo izlazak moje prve pesme, koja mi je promenila život iz korena, bio sam izbacio pesmu, nisam znao da će ta pesma da skupi za 24 sata, ne znam, 800.000 pregleda, a ja sam imao 350.000 subscribera tada u to vreme. Pesma je bila prva u trendingu, jedno, da li je bilo 20 dana. Bilo je najveći hype. Sećam se da je Cobi izbacio Biseri iz blata i moja pesma je izbacila Biseri iz blata i bile su ovako na vrhu. Bile su 20 dana je bila moja, pa je krenula Biseri iz blata, pa moja Biseri iz blata. I bila, ne kako si se osjećao u tom trenutku, brate, kad znaš Cobi je tad bio najveće ime u trendingu kod nas? Jel ti imponovalo? Imponovalo me, ali nisam to tako razmišljao. Nisam bio svjestan. Nisam bio svjestan svog uspeha, jer tad je ono bilo, ne znam, za 5 dana pesma imala, ne znam, 100 i nešto hiljada lajkova, što na YouTube-u nije bilo zabeleženo do tad. A ček, ti si tad pjesmu izbacio godine. U toku drame ili prije ili posle? Ja sam tu pesmu izbacio pre nego da krene drama. I onda si uvatio hype? Uhvatio sam, da. I onda je krenula drama. Jeste. Ali dobro, ali ti si s tim hajpom i pjesmom pokupio. Znaš što je fora? Ja prvi, kad je ta pjesma izašla, nisam očekivao, brate, nakon one prve, nakon distreka da će to bude dobro. Gliša objasnija. I ima moja reakcija i dan danas na YouTube. Ja sam tad bio kidara. Brate, gdje puštam i spreman sam da te isprozivam. Jer mislim, Janko, evo ga, free content, isprozivaću ga loša pjesma. I palim, i brate, kreće totalna kontra. Gliša je tad, brate, baš ono, pomogao ti da se izraziš jedna stvar. Vrhunski. Jedna stvar koja je loša, zato i spot bio loš, jeste da nisam imao editora. Nisam bio, ne znam, nisam mogu da nađem nekog da mi zedituje spot i nađem, spot mi je snimao dečko u 4K. Jedan drug iz Vranja, Peca mi je snimao spot u 4K, ja dolazim u studiju ovako, gledam, rekao, kakve scene, kakva brutalnost. I pošalje mi on to sve. Ja, debil, uđem u Camtasiju. I renderuješ u 30 FPS-a. Renderujem u 30 FPS-a. Pošaljem liku da mi zedituje i on mi pošalje u 60 FPS-a spot kao da je snimljen Brennerom, a ne kamerom. Pa si iznervirao? Jesam. Ali opet je ubilo. Iznervirao sam se jer je ispalo baš loš kvalitet. Da. Teška priča. I kako se završi drama kasnije? Ja nisam ni mogao da završila se drama tako što je baka krenuo u Vranje. Imao je skup dok smo mi bili u drami. A čak je li on pravio skup ili ga je neko pozvao? Ja mislim da ga je pozvao grad. A kako se to potrafilo baš u trenutku kad vi imate dramu? Kad je bila drama, pozvao ga je grad da dođe u Vranje, a inače ja sam iz Vranja, i kad je krenuo u putu, da li sam se ja njemu javio ili on meni da se vidimo? Ja rekao da li će da bude fajta, da li će da bude ovog, da li će da bude onog. I se napalio bio da se biješ? Bio sam se naložio i bio sam pozvao druga da ide sa mnom. Po nos palicu, šalim se. I dolazim u taj restoran, suzavac, dolazim u restoran i tu je krenulo ono kao koškanje i tu se združimo i krenemo kako koškanje, zajedno na nastup. Se združite? Šta se izdršavalo u 5 minuta? Ne znam, to je bilo bukvalno... Zgotivili smo se, nismo ono, zakopali smo ratne sekire, nećemo više se prozivamo, iako ljudima bila to drama fake, drama nije bila fake, vidim da danas se priča da je bila drama fake. Ja ti kažem, ja sam prvi mislio. Nije uopšte drama bila fake i kad smo se vratili, ja sam krenuo, imao je nastup u Vranju, ja rekao, aj, ići ću naš da ga ispratimo od tog restorana, a znam da je bio grad krcat i dolazimo mi na to mesto gde treba da imaš nastup, a to je, brate, bina je manja od ovog stola. Ne znam koja je to organizacija bila. Šta, bina, u centru, bina manja od ovog stola i tu kao treba se peva, ja rekao, aj, ništa, uživajte, ili ćemo se vidimo posle, ispratio ih dotle. I samo vidim, odjednom, prestaje nastup, nastane haos, 1000 ljudi krene ovako u masi na mene, 1000 na njega, nešto se izdešava,
I tu krenu da nas gađaju jajima. Obojicu? Obojicu. Sađali ste se dva mjeseca koje jajce? Ja se okrećem, krenu jajima da nas gađaju, ulazim u neku radnju, krijemo se u radnju, izlazimo iz radnje. Bila je blizu policijska stanica, dolazimo do policijske stanice, tu smo kao ostali, čekali smo da dođu po nas autima i tu smo se rastali. On je otišao toga... za BG i nakon toga sam ja, ne znam, ja mislim 15-20 dana, došao BG da snimimo, ne znam, 2-3 klipa, ono, i sam pogodi koja je pesma. Tu sam snimio neke klipove s Čodom. Počeli ste da se gotivite. Počeli smo tu da se gotivimo, da se družimo i tako smo se i pomerili na kraju. I sad, i dan danas ste u korektnim odnosima. Da, da. Dobro. Ne družimo se previše, ali ono, sve ako nešto treba čujemo, okay. Sve je okej. Okej. To sam htio da te pitam zato što vjerujem da dosta ljudi, kao što sam rekao, ne zna, da, ne zna i dan danas priče, tvoju stranu priče skroz, kao ni ovo za Simija. A ja ću ti pokažem, ovdje s moje live strane, jel znaš šta je sve ovo? Zašto sam odabrao ovakvu pozadinu? Znam. Samo da ovo kažem. Ovo je desno Kuba. To je Kuba, to je inače moje Jankovo prvo najbolje putovanje preko okeana. Ja mislim da ću to da pamtim čitav život. Inače, bili smo dva puta na Kubi, drugi put je bilo... Ali drugi put nismo odšli kada je sezona. Kad nije se... Ali nema veze, svakako smo bili jednom i drugi put kad se vratiš na isto mesto je... Čudan osjećaj. Ako je Dubaj u pitanju. Jest, u Dubaji smo... U Dubaji, sad ovako, ovo je Egipat, nisam bio u Egipat. A da, ti još nisi bio u Egipat. Bio u Egipat. Treće je, ovo je Abu Dhabi i Dubaj, jel? Pa, bio je plan da se napravi Dubaj, sad da li ima tu zgrada. Ovo je neka... iz Abu Dhabija... Džamija, jeste. Džamija. Ovo je Dubaj iza Burj Khalifa, vidiš je tamo. Jeste. Gde se završava ova slika. I šta je ovo, znaš li? Jel to... Pa kao resort, Maldivi. Maldivi. Sad da uputi malo i ljude da. Koji gledaju, pošto je ovo prva epizoda. Panama podcast, ime Panama je ime mog brenda, generalno... My second name, ime mog servera koji inače i dan danas ostao u istoriji najuspješniji balkanski GTA server koji je nažalost ugašen jer sam ja bio vjerojatno premlad da ga tad vodim i zbog nekih drugih dešavanja, ali sam odlučio da generalno to ime Panama mene prati u budućnosti, tako da sam ovaj podcast nazvao Panama, a nešto u čemu sam se najviše pronašao osim YouTube-a jesu putovanja, tako da... Generalno, kroz svoje emisije želim da dovodim goste koji putuju. Jankeza i ja smo krenuli da putujemo. Kao što sam rekao, prvo putovanje preko okeana nam je bilo zajedničko, zato sam između ostalog zimovanje. Bio dobro da bude tu. I prvo zimovanje. Išli smo zajedno na skijanje u Tursku u Erzurum. Tako da, 4 putovanja koja su za mene jako specifična. Kuba, rekao sam zbog čega. Dubaj, zato što me mnogo motivisao da radim na raznim poljima, na sebi, u biznisu i tako dalje. Egipat, tu sam se smuvao sa svojim trenutno djevojkom Unom, jel te? Tačno ispred piramida. I iza su Maldivi koji su na mene ostavili poseban utisak. E sad, Jankeza, koliko si ti država obišao do sad, jel znaš? Si živ. Ugušio se, druži. Au. Ja mislim, pa oko 15-ak. Jel ima toliko? Nisi više, ja mislim si više. A ne znam, brate. Si računao Balkane. Ti nisi nikad obraćao pažnju koliko se tačno država. Nisam. Sve mi je ono pinovano na story highlights, ovako ne brojim. Ali mislim, da, jedno, mislim da je oko 15-20. Prvo putovanje, ja mislim da si skoro 20. Moram da kažem, prvo putovanje nam je bilo zajedničko kad sam ja prvi put letao avionom. To kad smo išli u Crnu Goru. Kad smo išli u Crnu Goru. Ja u avionu ono, nisam verovao da ću da putujem avionom i nisam verovao da će to tako da izgleda. Dolazimo mi u avion, avion kreće da leti, brate. Ja ono, ovdje leptirići, ovdje mi udara neki pritisak. Pita si me, možeš dobro da otvoriš prozor. Pitam te, mogu da otvorim prozor, dobro mi nije. I na kraju, tako smo mi krenuli i da letimo i da putujemo. Relativno brzo je ulećila i Turska. Jeste. A Turska je bila, to si već ispričao, krenemo mi. Sjećam se, bila je zima, jaka zima. Zovemo Cargo da nas pokupi, da nas odbaci do aerodroma. Rano ujutro nešto. Rano ujutro, još smo bili kasni, dok si se ti spremio, dok si izašao, dok smo krenuli. Ja dolazim na aerodrom, meni nema pasoša. Nema pasoša. Pitam te, jel mogu da krenem ličnom kartom? Ti kažeš ne. Vraćamo se, uhvatimo onaj zovemo last Turkiš call. Zovemo Turkiš da zaustave avion, da ne krene. Vraćamo se, ulazimo na let. Prvo putovanje odmah je krenulo. Izvini, to je drugo. A prvo putovanje kad smo otišli u Crnu Goru, tad je bio policijski čas. Nikog nije bilo na ulici. Nije moglo da se ide iz grada u grad.
Da, da, da. Našli smo taksistu, sjećaš se? Jeste. Koji može da nas preveze. Osjećali smo se kao da se švercujemo, a samo smo htjeli od Podgorice do Budve, da odemo na proslavu. Jeste, jeste. Taksista da... umro, brate, Bog duša vam prosti. Da, mnogo dobar čovjek bio i baš mi je bilo krivo kad sam to čuo. Grauti. Nakon toga, znači, Crna Gora, onda je slijedila Turska, popet Turska skijanje s lutajućim. Jeste, bilo je zanimljivo, bilo je jako zanimljivo. Sjećam se kad smo stigli prvi put u Marriott u Istanbulu. Ne, prvo moram da ispričam sa staze, dolazimo, ja i Lux. Ne, prvo ne znam ni da skijam, brat. Prvo dolazim, skije u životu nisam vidio. Dolazimo, pita on mene kao, brate, znaš da skiješ? Ja rekao, brate, i rekao, znam, znam. Dolazimo 4000 metra, popremo se na crni vrh, ovako je spuštanje. Ja ovako stojim, stavljam skije, s desne strane provalija, kamenja. Ako da nema snijega, sa desne strane nema snijega uopšte. Nema ništa da ne možeš da sletiš. Da ne možeš da se zadržiš, da ne sletiš. Mi skije u ruke, spuštamo se ka dole, reko nećemo peške, jedno 20 minuta pešačimo, vidimo mala stazica, aj ovdje možemo da se spustimo, spustimo se malo, skije u ruke, pa i tako smo se bili spustili. I šta se desi jutra dan, skočimo iz aviona, ne iz aviona, joj, to je bilo drugi put, skočimo sa vrha planine. Ja, to mi nije bilo dobro. Minus 20 na polju. Ja pošao u McQueen Park. Kratke čarape. Trenerke su mi bile S i ovako mi je noga virila. Ovako. Ja, volio bi da se može neđe slika sastaviti, ali ako minus, bude, gledate ovo na TikTok ili Instagram slika. Minus 20, gore u vazduhu, ne znam, ono 4000 metra, bilo je sigurno minus, ne znam ja koliko. Bilo je prehladno, brate. Ovako stojim, ja rekao, brate, body is dead, noge mi utrnule, ruke mi se ovako tresu, faca mi se sledenila i lik krene. Levo, desno, levo, desno. Ovako krene se vrti. Bilica, još video moj ovaj GoPro da snimam. Ja se ovako vatam, rekao, molim te Bože, samo čak, da si idem. Ti nisi imao ni trenutka da ti je bilo do jaja. Nisam mogao da imam trenutka jer sam mislio da će da pukne ono, brate, da dole umrem. Rekao, 100% umirem. Silazim dole, brate, krećem da se tresem, psujem ovog, rekao, mani mi tvog džipa, idem pešaka, rekao, da ti više ne vidim u životu, krenem gore, on staje onako iza mene, go brader, rekao, i mrš odavde. Nije mi bilo dobro, mislim da ću da umrem. Sjeća se da te jurio sa kamionom, da te vozi nazad na stazu, zato što ono, kad, inače ljudi, tu kad letiš padobranom skroz, odeš van grada. Van grada, vratio bi se pešaka, ne bi ga vidio, ali brate... Šta je bilo tad, Ruskinje, one nisu, trebali su Ruskinje da idu umjesto nas, one su otkazale i neko je morao zbog Turske ambasade. Ali bilo je zanimljivo. Meni je to putovanje bilo dosta gotovo. Sjećaš da ti dosta zaključavao u sobu i pričao sa mnom na telefon, ostao, tad se muvali. Jeste, tad je krenulo muvanje. I se ispričao, brate, što nisam s njom otišao na putovanje. Bile i... 2-3 mjeseca posle toga dolazi Kuba. Šta možeš ljudima da kažeš o Kubi, šta si doživio? Bilo raznih story time-ova i dosta nam ljudi nisu vjerovali, ali eto sad obišli smo puno država i mislim da su ljudi malo ukapirali koliko smo zapravo se upuštili u to putovanje. Putovanje kao putovanje, ja ne znam da li može čovjek da bolje uloži novac, a da ga potroši, ne znam, na Balkanu, da ga potroši na neke gluposti, a da ne otputuje na neki kontinent, u neku državu. Ja da nešto sad, doživi. Sad kad razmišljam, na što sam sve trošio pare, žao mi je što nisam uložio putovanja, jer to uložiš u sebe. Prvo, ja engleski nisam znao da beknem, nisam znao da kažem how are you doing, ne, šta radiš, kako si, how are you, i te gluposti. Sjećam se prvi put nisam kad smo znao engleski. Baš si bio kritičan. Nakon Kube, nakon Dubaja, nakon Zanzibara, nakon svih tih nekih destinacija, naučio sam engleski bez kursa, da mogu da se snađem, da mogu da iskomuniciram s čovjekom. To je velika prednost što ti, brate, ti se stvarno nisi stidio nikad za engleski. Ja, to mi je bilo fascinantno kod tebe. Ti odeš sam, bez ikog od nas. Čak ni ja nisam u početku nešto znao, ali bilo ljudi s nama koji su znali. Ti nisi njih pitao, ajde mi pomogne. Nego ti odeš sam, upuštiš se u priču s lokalcima. Kako se ti sporazumijevaš? To je to šteta što ti ne snimaš, brate. To je najveća šteta. Jeste. Kuba je specifična zato što sam otišao, mislim, bili smo ja, ti, bila je tu neka naša ekipica i bila je Ana. A ja sam se mjesec dana pre smuvao sa Anom i bilo mi je fascinantno da sam ovdje s njom... Odmah s djevojkom otišao neđe daleko. Da sam ovdje s njom, da smo tu svi kao grupa i bilo mi je nekako predobro jer je bilo prvo putovanje koje je ono van svih kontinenta na kraju, ono države Miami van je bio, Europe. Ne znam... 50 km bio Miami od nas,
kad smo bili na onom ostravu. E da, mi nismo imali vizu. Nismo imali vizu i kad smo već kod vize, trebao sam da idem u Ameriku. To me da, Ana je sad želja. Išla skoro u Ameriku. To me je neosvarana želja zato što sam imao sve informacije da dobijem vizu. Međutim, ne znam zašto sam pao viziranje i nisam mogao da odem u Ameriku. Šta se desilo? Jel misliš možda da zbog nekih prijašnjih prestupa? Ne znam, ja sam sve mislio da li je zbog Dubaja, skoka u fontanu, da li ima to povezanosti. Ajde, izvini, vratit ćemo se novo. Živo me zanima Dubaj i skok u fontanu, tad nismo bili zajedno na putovanja, vjerujem i mnoge druge. Evo ljudi, ja sam bio dva puta u Dubaju i kad dođete ispred Burj Khalife, ispred fontane, tamo je mnogo ljudi, zaista mnogo. I vjerujte mi da niko ne pomišlja da baci žvaku na pod. Da. Ti si skočio čovječ u fontanu ispred Burj Khalife. Ja ne znam šta mi je tad bilo u glavi. Jedini ikad na planeti. Ja ne znam šta mi je tad bilo u glavi. Kako, zašto, šta se desilo? Mislio sam da napravim kao neki hype. U stvari me to koštalo života, druže. Ja skačem, tebe su uhapsili? Jesu. Ja skačem u fontanu, pritom 10 minuta pre toga je krenula da radi ona imali fontana, su onaj, light show su imali. Ja sam skočio u fontanu kad se to završilo i nakon nekoliko minuta to trebalo da krene da radi. Ja rekao, ajde nešto dal da uradim, ajde skočit ću u fontanu. I pitam, Laske je bio sa mnom, ja ga pitam, brate, dal da skočim? I on kaže, ma brate, skoči, ajde, snimit ću te ja. Kakav savjet, ja kakav skačem, savjet čovječ. Kajem se što sam skočio fontanu jer mi je to verovatno za neke sljedeće kao viziranje, možda da sam zbog toga pao, možda sad i nagađam. Ali, da misle ljudi da si da misle ljudi da sam neozbiljan, što sam skočio, da li sam debil, ali je bila smešna priča. Ja ovako stojim, ljudi, prvo ne sam da skočim 5 minuta, ovako stojim na onu liticu, ne znam, onaj zid. Stojim na zid, kako da skočim, da li je dole duboko, ne vidi se, ima neke šipke. I rekao, aj skačem. Ja skačem. Obučen skroz. Obučen majica, trenerke, patike, skačem dole, ustajem, krenem, popnem se gore. Ovako se brišem i prilaze 3 iz obezbeđenja. Kao, što ti je prolazilo kroz glavu u tom trenutku? Ja sam mislio... Si pomislio da će neko da te vidi, da imaju kamere? Ne. Da... Ja sam mislio da niko neće da me vidi, da ću to brzo da uradim. Mnogo kao ljudi, što ja sam neprimjetan. Pazi sad ovo. Ja sam to uradio, niko me nije provalio. Ustajem, krećem, nikog nema. Nakon 10 metra što sam ja krenuo da izvadim telefon i snimam, prilaze mi 3 iz obezbeđenja i kažu mi, jesi dobro, jel sve okej? Okay? Ja, on mi kaže, krene mi tu nešto da priča. Mislim, to je obezbeđenje oko fontane. Ja rekao, all okay, i krenem da idem. Niko me ne prati. I loša stvar je bila ta što sam ja krenuo da trčim. Ustro si se. Nisam se ustro, nego sam kao zbog kontenta. Aha, za video. Rekao, ajde da krenem da trčim. Ja trčim, sasleću me, brate, sa leve, s desne strane, 10 njih. Gde si krenuo? Da nisam krenuo da trčim, ja bih mogao lagano da izađem. Da, ja krenuo da trčim i oni kažu, moraš da ideš da se presobučeš, moraš da se presvučeš, ne možeš tako da šetaš. Ja rekao, važi, u rancu imam duksericu i sve, rekao, presvučit ću se. U glavi mi prolazi da znam da će da mi uzmu telefon na veštačenje, da mi izbrišu snimke. Ulazim u WC, ja rekao, treba mi 5 minuta. Povezujem se na Wi-Fi, šaljem snimke na WeTransfer, brišem poruke, brišem snimke, brišem iz onih obrisanih i šaljem nekom i kažem skini. Ne znam ko je to bio. Da li je bio neki drug, ne znam, neko je bio, skine snimke, ja dolazim tamo, nakon 10 minuta izlazim, internet spor, bio u WC-u, brate, signala, nisam imao, čekao sam 10 minuta da se pošalje. I rekao, a znači će mi za kontent. Ja krećem i oni kao, ideš sad u neku prostoriju da objasniš zašto si skočio. Ja dolazim tamo, imaš 4 sektora, mislim 4 one kao kućice, da, u staklenom i zaključane katancom. Kao neki pritvor. Nije to zatvor, ali kao pritvor. Jer si se isparanoisao malo? Ja dolazim tamo i razmišljam se šta može da mi bude. Ako tamo za najmanju krađu seku ruku, a ja sam skočio debil, ne znam što sam skočio. A Dubaj poznat po rigoroznom sistemu. Rigorozan. Ja dolazim tamo, kaže, ti si jedini čovjek koji je skočio, koji je razlog toga. Ja rekao, ispam je telefon iz zadnjeg džepa. I on kao, aha, okej. Okay. Dolazi nakon 5 minuta, pokazuje mi snimak. Uzima onaj tablet, pokazuje mi snimak, a snimak u 8K. Vidim mušić onaj koji prolaze. Ja skačem na silu i ovako stoji čovjek i kaže, vaj. Ja rekao, pa,
I'm no profi driver, rekao telefon mi ispove par minuta, krenem nešto da pričam, rekao I'm not speak English i krene Laske da se tu sporazume kao da priča s njima. Zna engleski makar? Zna, mislim zna, i znam i ja nego neću da pričam druže. I oni mi kažu, pritom imam 1%, ne imao sam 5% na telefonu. Kad su mene priveli, ja ovako stojim. I pustim sve najgore, ono stavim u 4K, pojačam osvjetljenje do kraja, gasi mi se telefon. Ajoj. I oni mi kažu, da vidimo tvoj telefon. Ja u WC-u sam bio nakvasio ceo telefon, da ne mogu da vidi šta je u telefonu. Pritom ugasio mi se telefon. Ti bio spreman i da crkne. I dolaze mi, dolaze i kaže, evo ti punjač, stavi ga na punjaču. Ja rekao, dobro, stavit ću ga na punjač, rekao, ali ne radi. Rekao, pokvario se čoveč. I ovako stoji punjač, imaš ono dugme. Da li će da radi punjač ili neće da radi? Okej. Okay. Ja obacujem punjač, isključujem to. Ja rekao, ne radi, not working. I ovako im pokazujem, rekao, ne radi punjač. I oni kao, kako ne radi? Ja rekao, evo, neće da puni, rekao, telefon su ništa. Nakon 10 minuta provaljaju tu moju glupu foru. Kažu, da vidim i upale. Ja da sam policajac u tom trenutku, izmaltretirao bih tebe. Pale, kako se zove ono, ali to nije bila policija. To je bila obezbeđenje. Obezbeđenje njihovo, security, koje ima, ne znam, stvarno nisu profesionalni. Tebe nije privela policija. Tako? Nakon toga je došla policija. Ajoj. I kaže mi, jesi ti influencer? Ja rekao, no. Kaže, koje ti ime? Daj nam ličnu kartu. Ja rekao, nemam ličnu kartu, nemam pasoš. Zovu oni hotel. Da dođe devojka koju sam izvukao na nagradnu igru, jer je ona bila sa mnom, da dođe, da donese moj pasoš. Ona dolazi, donosi svoj pasoš, ja kao vadim iz džepa moj pasoš. I ovako dajem pasoš i piše Stefan Janković ćirilicom. I ovako, brat, ne ja držim prst, ja rekao Stefan Janković ćirilicom i oni kažu, ajde vidimo na internetu. Da li postojiš? Ja rekao, ne kuca se, a kad ukucaš Stefan Janković latinicom, iskočit ću prvi. Ja rekao, nisam influencer. Pišu oni ćirilicom, izlazi košarkaš. Onaj, i, ne znam, da, ne ima igra. Košarkaš, igraju Stefan, Partizan, ne znam, igraju igra. Partizan i Zvijezdu. Izlazi taj košarkaš, ja rekao, nisam poznata ličnost. Hvala Stefane što si me spasio. I završava se ta spika. I oni mi kažu, moraš da platiš 5000 odmah, da platim kaznu. To je 1250 evra, pritom kad se vratim u Srbiju, ne, koji je 1250, morao sam da platim 4,5 soma dolara i kad se vratim u Srbiju, da uplatim još ostali iznos. Inače, dali su mi ovakav papir da taj video ne smije da izađe nikad javno. Ja se vraćam prvi dan u Srbiji, izbacam video i kad smo išli zadnji put u Dubaji, ja ovako prepobio. Stojim, dolazim, inače, Luks je slavio rođendan i zove mene dođe, zvao u Dubaji. I ja dolazim i ovako stojim na njihov aerodrom. Rekao, to je to. Ovdje se moj život završava. Rekao, 100% su me provalili. Ja dolazim, nikom ništa. Znaš da ni meni nije bilo sve jedno, sve razmišljam, brate, zovem te u Dubai da dođeš. Rekao, rođendan mi je prek sutra. I inače, izvini, izbrisao sam sve klipove. Nisu ostali na kanalu. Neću da ljudi misle meni da sam debil. Da mi to stoji na kanalu i pravi mi loš CV o meni. Bravo. Ljudi treba da shvate da to što si ti radio ko klinac, si opet bio klinac. Ja sam pokušao da vratim, da vratim to, ali vidio sam da to nije, nisi više nije to ti. Isto vreme. Nisam isto to ja, a i nije više to vreme da će ljudi to da podržavaju. Da. Sad ljudi to i malo loše, mislim, podržavaju moji fanovi sve ranije to. Ranije si ti, generalno, ljudi... ne kao ti, nego generalno YouTuber je mnogo mogao mnogo više stvari, brate, nego sad. Od kad se YouTube podijelio na YouTubere, TikTokere, Instagram influencere, ove, one, ima 6 grupa, sad ti sve je nekako rizično, moraš paziti šta pričaš, šta jedeš, šta snimam. Radiš, šta snimam. Ja sam ne smijem da snimim, evo, na primjer... Ti si prije snimao klip kako se penješ u marketu na one to skale, sam, to šta sam god. To sam krenuo da pričam. Prve 3 epizode koje sam snimio su bile naruđene na Balkanu i ne znam da li će neko to neko da snimi. Proveo si baš 24 sata u marketu. Ne znam, prvi put sam proveo, ne znam, 6 sati, ali sam napravio kao da je 24 sati jer više nisam mogu da se zadržim. Drugi put je bilo 11 sati, treći put je bilo 24 sati. Ali odradio si jednom čitava 24 sata. Četvrti put dolazim, da. Iako to sad danas ne bi snimo, ali... Dobro, ti sad imao 17-18 godina. Da, bio sam dete. Dolazim četvrti put, zvao sam Veljka, moj drug. I on dolazi sa mnom, ja rekao, idemo da snijemo 24 sata u marketu, aj sa mnom. Ja dolazim u market, saleću me 4 lika,
To je bilo, ne znam, skroz, neću da pričam lokaciju. Saleću me četiri lika, krenu da me jure. Ja rekao, što me jure, brate? Ja krenem da trčim. Trčim. Nešto, zaporio sam i koja je bila priča. A pritom sam snimio taj klip. Ja sam završio snimanje i vratio se da snimim uvod. Nisam im uvod. Jer da sam snimio uvod, oni bi mi provalili. Još odmah u magazin, tamo desno. Upalio se onaj alarm ptiči za taj sektor da dođe obezbeđenje. Ja dolazim da uvedem klip. Krenem da me jure četiri momka, ne znam ko, sigurno preko 35 godina. Trče puni šprint. I ovdje sa drugom, on ne može da trči. Ja rekao, Veljko, moraš da trčiš, brate. Veruj mi da ne znam šta će da se desi ako staneš. On nije trenirao, ne znam, tad ništa i nije imao toliko snage. Krenemo mi da trčimo. Ovo je bilo kao u nekom filmu da sam bio. Krenemo mi da trčimo, neka žica. Preko žice skači, preko one palete, ima neka reka. Dolazimo preko te reke, ulazimo u neki magacin gdje se prodaju auta. Dolazi čovjek, mrš odavde, šta ste mi došli? Mi ovako kaljavi, znojavi, trčimo, ne znam, 3 kilometra. Dolazimo, završava se to. Izlazimo iz toga, ne znam, nakon 10 minuta, kreće auto. Hoće li da nas gazi, druže? Što ide autom na vas? Što ide autom na nas? Mi idemo kroz neku livadu. A neki radnik? Ulazimo, obezbeđenje verovatno, ne znam ni ja šta. I ulazimo u autobus, krene autobus da ide, lik iza nas i tu se završava priča, stajemo, ne znam, na Dorđol, izlazimo. Ja izbačam klip, ne znam, 2 dana nakon toga stigne mi mail. Pre tužba. Ja rekao, izbrisat ću klip. Jesi ga obrisao? Izbrisao klip. Jau, pa objavio si ga bio? Jesam. Koliko ima pregleda? Ne znam, ima je fazom 500.000 za 5 dana. Izbrišen klip, neću da rizikujem. Šteta, brate. Jer već... Ali dobro, sad za ovo... Mislim, šteta za tad. Sad za ovo vrijeme, brate, ni... Da. Pa sam ne sarađuješ i sa avio kompanijama i sa ambasadama. Da. Preglupo je da mi to stoji u CV-u da sam ne znam ni ja šta... Ali ako je neko od YouTubera generalno iskoristio... Izvini. To teenage doba, to si ti. Jeste. To si ti, brate. Pritom, situacija koja je ne znam, što je otišlo na neki u drugi svet, je situacija s lavom. Sam to htio da te pitam. Ja sam tog bio lava iznajmio za snimanje tog dana. Nije bio to moj lav. I to verovatno su ljudi znali, ali ja sam snimio malo više klipova. Snimio sam, ne znam, 3 klipa u telefonu i 1 klip na YouTube-u. Međutim, šta se dešava u toj priči jeste da taj lav... je oduzet od nekog drugog čovjeka, taj čovjek završi u pritvoru i ja se pominjem u toj priči. Zbog čega se ja pominjem u toj priči kad ja nisam uopšte povezan s tom pričom? Na tebe pričom. Krenulo generalno i društvo krenuli, za životinje i još mnogi drugi. Pazi sad ovo, to kad se završilo, ja sam bio dao izjavu da to nije moj lav. Gdje si dao izjavu? U policiji. U policiji. I kad sam dao tu izjavu, rekao sigurno je to. Nakon mjesec dana od toga, ja dajem još jednu izjavu, isto, u policiji, što se tiče tog lava. A šta kažeš kad daješ izjavu? Šta si rekao? Iznajmio sam ga za... Iznajmio sam tog lava za potrebe mog snimanja i tu se završava moj kontakt s lavom. A ljudi su mislili da je to kao da sam ga ja kupio. I pazi šta se sad dešava. Taj lav je oduzet, smešten je u Palić, u Paličkom zoološkom vrtu, išao sam da ga vidim, porasto je, veliki je lav. Sad je veliki lav. Kad sam snimao klip, s njim bio je volk. Ja kao da sam ga imao, ne znam, godinu dana, ne dan, imao sam ga samo dan. Na sat vremena sam ga imao, nisam ga imao ne znam nija koliko. O volk je, ja dolazim da ga vidim, on kao ovaj sto. Stvarno? Porasto, bre, za godinu dana, 3 metra. I ovako gledam, rekao, ma nemoguće. Dolazimo mi tu, ne možeš da ga probudiš. Ne može da se probudi lav. On kad spava. Spava i to ti je to. Zvali smo čovjeka koji ga hrani, čisto da ustane, da vidim da li će da ustane za klip, da li će da me prepozna. Nije me ni prepoznao, vjerojatno je bio mali. Nakon toga, godinu dana od toga, tu priča staje s lavom. Izašao je neki TikTok trend. Nisam majstor da napravim bure, ali sam majstor za najbolje životinje, to napiše. Taj je bio neki sam. A u stvari je bilo, ali sam majstor da osvajam cure. Da. I ja izbacim, ja sam majstor za najbolje životinje, sutra dan izbacim taj klip, nisam ulazio na TikTok, ne znam, dan, ulazim sutra ujutro, TikTok, 1 milion za dan, izađem u svim novinama, odakle meni lav, a pritom nisam pratio novine i ne pratim novine. Mislim, ono da blame na novinama, ne znam, na Facebooku, da mi izbacuje, ne čitam uopšte portale. Izlazi snimak, kako je lav,
iz Subotice ispo iz Gepeka. Ja nisam bio upućen u tome. Ispo iz Gepeka. A ja u tom momentu kačim klip. Jo. Tajming je bio loš. Nisi mi to rekao da si... I sutra dan se budim, rekao, jao, šta sam uradio? Rekao, da li da brišem klip, da li ne znam šta će se dešava. Hoćete skandali, brate. Užasno. I pritom sam morao opet da dajem izjavu i tu sam izjavu dao u tužiloštvu da nije lav moj, da je to stari klip, pokazao sam da je to stari klip i tu se završava priča s lavom i više nikakav dodir sa životinjama neću da imam. I sad nešto što sam, šta god obljenim sa životinjama. Ljudi te vuku, evo ga taj, taj. Da. I imam jednog lika, neki, ne znam, hejter koji me prijavljuje. I to ne prijavljam on jednom u nedelju dana, nego me prijavljuje svaki dan. Baš u policiju. U policiju, ode u policiju. To je već dušman. To je već neki dušman koji me mrzi. Svaki dan me prijavljuje policiji sa volkim dosijeom. To je isti onaj koji prije 5 godina. Isto. Taj lik me prijavljuje već 5 godina za, ne znam, prvo što sam vozio motor, drugo što sam vozio auto, treći... Onda kad su te cimali oko motora i toga... Jeste, taj me lik i dalje prijavljuje, a sam me prijavljuje za životinje, ne sad, ne znam... Čak što radi lik u životu, samo tebe prijavljuje? Samo mene prijavljuje, a pritom policija mora da izađe da vidi, kao i po propisu, da vidi šta se dešava, da uzme izjavu i to. I evo sad planiram da idem tog lika da prijavim, već sam, kad sam otišao ove... da li VKP, ne znam, visokotehnološki kriminal, prijavit ću ga tamo, jer me on sabotira već 5 godina, šta god da uradim, on ili odmah. Da je dobro, ili da je loše, ili da je ono srednje dobro, ili da je srednje loše, ja za sve dobijam prijavu i za sve moram da dajem iskaz u policiju. Od lika koji te ni ne poznaje. Ni ne poznaje. A znam pritom nije ni istina o tome što on prijavljuje. Nego samo želi da te napakosti. Da. Ali te nervira to što ti se to dešava? Pa nervira me, mislio sam da će to da prestane. Ali neće, ali neće da prestane, morat ću da ga prijavim. To je malo teško, znaš, kod ovog života. Organi rade svoju stvar. Jer ja ne mogu više to otrpim da me neko prijavljuje i ja zbog njega da... Moraš da se okrećeš, da moram da se okrećem, da vidim šta se dešava. Zeznuto. Imam jednu rubriku da? Koju hoću da praktikujem u svakoj emisiji. A ona je najviše vezana generalno za putovanja. A ti, pošto si... Da samo naglasimo ljudima, ti si skoro 20 država obišao i to je sve u protekle 2 godine. 2 godine, za 2 godine, da. Možeš li da mi kažeš koja ti je omiljena destinacija do sad? Ima ih više. Prva destinacija da mi je ono kao... Prva destinacija ću reći Kuba. To je svakako, tu sam se i zaljubio putovanja, upoznao druge vere, druge, ne znam, druge poslove koje ne bi vidio na Balkanu, kako se ljudi snalaze da žive u tolikoj zemlji sa 30 dolara plate, kako se ljudi trude. Da, tamo doktori imaju 30 dolara plate. Kako se ljudi trude da te ugoste, a pritom dobijaju, ne znam, male pare. I tad mi je ono bilo... Nije sve u parama. Nije sve u parama, nego moraš da imaš i dušu. Naprimjer, odem ja tamo sa 100 evra, kao da se ono osjećaš mnogo... Superiornije. Ne znam, kao da sam neprirodan. I sećaš se koliko smo ljude častili. Ko god nam priđe... Baš smo, pola para smo tad poklonili. Davali smo ljudima jer ono, tako i treba. A najbolja destinacija od svih, koja mi je bila najzanimljivija, nije Kuba, nego Zanzibar. Ja sam na Zanzibaru otišao u nekom fazonu, sve ću da snimam, da mi bude na Kubi, ono, nismo imali TikTok, nismo imali ništa, nismo mogli ništa da kačimo. Da, tako smo bili kao odsječeni od svijeta. Bili smo, džaba smo mi otišli na toj destinaciji kad nije toliko ljudi vidjelo da smo mi otišli zapravo. A kad sam otišao, na primjer, na Zanzibar, sam kačio svaki dan TikTok i moram da ispričam jednu priču koja će biti ljudima zanimljiva. Verovatno si i ti čuo. Išli smo na Zanzibar sa grupom ljudi. Nismo ono kao sami rezervisali, išli smo sa grupom ljudi. U toj grupi je bila jedna starija gospođa koja mi je napravila pakao od života. Uništila mi je život bukvalno za tih 10 dana. Mislim, uništila, nije mi uništila život u pozitivnom smislu, nije mi u negativnom smislu, nego u pozitivnom smislu koliko su ljudi, ne znam, nadmeni da neko misli loše o tebi. Mislim, sigurno ona ne misli loše o meni, ali meni je to bilo presmešno. Sad ću ti krenem iz početka. Dolazimo mi prvi dan u avion. Sedim ja pored prozora, sedi Ana pored prozora, ja u sredini i ta gospođa pored mene. Ja ustajem, rekao, izvinite, mogu do WC-a. Gospodin se okreće ovako i kaže, sad si ustao i nemoj više da me pitaš. Ja rekao, da li je moguće da mi, znaš, šta me, ustaću koliko ja puta hoću. Hoće ti dan u WC, posle 5 minuta. Ona se okreće ovako i kaže,
sad ste ustali, nemojte više da me budite, ja sam žena godine. Ja rekao, dobro, aj noš, puklo će mi bešika, druže, šta da radim, 13 sati let. Dolazimo mi prvi dan na Zanzibaru i bio je jedan koji zna srpski, njihov državljanin, Zanzibarac koji su ga naučili srpski jezik i zna srpske, radi s turistima. Zna s turistima, zna da priča na srpskom par stvari. Ja sam ga prvi dan uzeo za sebe i svaki dan ga častio, ne znam, po 5-10 dolara, zavisi kako šta. Da ti pomaže. Da mi pomaže, da se snalazim, da mi priča gde su sela, gde je ovo, gde je ono. I pa je sad ovo priču. Idemo mi na palme. Evo, imaju palmu pozadini. Idemo na palme i tu se penje čovek na drvo. I to je bila kao ekskurzija. Da se čovjek penje na drvo, spusti se i to je to. Završi se ekskurzija, aplaudira se i to je to. Ja rekao, ajde da ga pitam. Da mi snimi TikTok. Da mi snimi video kako se dere ozbiljno na palme. Rekao, bit će dobro. I ja rekao, ajde, jel možete da snimite častinga, ne znam, 50, da li 100.000 njihovih para, ne znam, to je 10, 15, 20 dolara. Ja mu dam te pare. I on ode i nije snimio klip. Ode na palmu, vrati se, dere se. Dolazi mi dole, snimio jedan selfie. Ja rekao, bro, no recording, rekao, ako možeš opet. I sad u tom trenutku baba stoji sve i sluša tu priču, razumeš moju. I ja kažem, častit ću ga opet, znaš. Ajde, nije do njega, nije znao kako se pali snimanje, vjerovatno nemaju ni telefon, rekao, sad će vjerovatno dupali snimanje. I on opet ode gore, snimi mi nekako, snimi kako ispalo je, snimi mi, vraća se, ja mu dajem, ne znam, još 40-50 hiljada njihovih para. A da li je to bilo, još 25 dolara, ne znam. I ja završavam tu i baba stoji ovako. I sad, ima tu neki kao bar, svi sedi, kao tip se daje. Ja sam mu već dao, znaš. I baba ovako stoji i kaže, kako ti nije sramota, bre? Ja se okružim, rekao, šta je? Kako ti nije sramota, bre, ni dinara mu nisi dao. Ja rekao, baba, dao sam mu koliko sam imao, dao sam mu pare. Ja nisam baba za tebe, ja sam tetka. Ja se okrećem, rekao, znaš, možda je žena, brate, stvarno tako misli o sebi, mislim, svaka čast ženi drži se stvarno kao da je tetka. Pritom ima 68 godina. Ja rekao, aj, nema vezu, znaš, neću se svađam sa starim ljudima. Dolazi drugi dan. Krećemo mi na ostrvo. Dolazimo na to ostrvo, upadamo na to ostrvo i ja rekao, nosim GoPro, rekao, idem da istražujem more, idem da nađem zvezde, da nađem, ne znam, školjki i tako nešto. I baba kaže, znam, ja vidjela sam ih dosta, aj sa mnom. Ja rekao, ajde, krenut ću. Ja krenem da plivam. Pratiš i, nju? Pratim nju. I gospođa mi pokazuje, ovde je. Ja ajde, ronim, brate, 2 metra. Ja ronim. Držim ovako GoPro jednom rukom, dobro mi nije. Ja ovako dolazim da uzem onu zvezdu, okrećem se levo, drvo, zmija onako u drvetu, 2 metra zmija. Ja ovako ustajem i splivljam. Rekao, mrš, rekao, ne, kakav će život, hoće ovo da me ujede zmija, rekao, beži odavde, neću više da te pratim nikad. Krenem da se vraćam, plivam, da me pojede zmija. Ja se vraćam, plivam, u adrenalinu sam bio, trčim, dolazim na plažu, ovako sedam, nije mi bilo dobro, brate, rekao, zmija će da me pojede. Ovako sedam, brate, rekao, dobro mi nije, samo ustajem, noge me bole. Rekao, pojela me zmija. Ja ovako okrećem nogu, ježevi. Cela noga u ježevima. Rekao, baba, život ćeš da mi napraviš od pakla. Rekao, beži više od mene da te ne vidim. Dolazim ja, rekao, ovo nije u redu. Rekao, više neću da idem na nijednu ekskurziju. Rekao, odmah se vraćam u smeštaj. Dolazi mi lokalac, pošto nema bolnice. Ima tamo neke bolnice... Kao mala. Ali čudne su im bolnice, nisu to one bolnice, ne znam, profi. Bolnice, ne znam, ako odeš u bolnicu možeš da umreš, brate. Ono, nije sigurno. Jer na Zanzibaru nema stariju osobu od 50 godina. Životni vek im je, ja ne znam, 60 godina maks. Nisam vidio ni jednog dedu, ni babu. Znaš, ba baš mi bilo čudno. Ja dolazim, ovaj kaže, ne brani, sad ću ja ti izvadim. Lik, brate, ovako nešto vadi neku iglu, pali iglu, stavlja nešto i vadi mi trnove. Bilo, ne znam, 7-8, da li 7-8 trna, u nogu krenula, glava da me boli i ja se vraćam. Rekao, ajde, sutra nova ekskurzija, ide se na tu plažu. Ja dolazim na tu plažu i dajem Ani da mi snimi TikTok sa nekom mystery kutijom. Pritom, nisam ni video, nisam ne obratio pažnju, gospođa stoji ovako s moje strane, s desne strane, znaš onaj bandahin, ali ne da ležiš, nego onaj sedneš, lazy bag. Da. I ovako suvališ.
I Ana me snima i ja uvodim klip po peti put. Nešto mi, brate, ne znam, zbrzo sam se, hoću to da snimim, ne znam kako da uvedem klip. I Ana me snima pet puta. Ja rekao, Ana, ja ću sam da se snim. Rekao, aj, ne moraš da me snimiš, jer ona mi kaže, ajde, hoćeš da izgovoriš, i to me nervira. Rekao, ajde, sam ću da snimim. I baba, ja se okrećem, brate, to mi Ana pričala. Ja se okrećem, gospođa spušta ovako onu, kako se zove, novinu, i ovako naočare, kao filmu. Nek si mu rekla. Kakav je to seljak? Za tebe? Za mene. Ja rekao, ne. I tu se ne završava priča. Dolazi kraj, trebamo da krenemo kući. Opet baba? Opet. Ovako, mislim, stari je gospodin, neću da zovem baba, možda ću da se uvredi, ako vidi ovo. I ovako, brate, sto, i sad trebaš da daš tip za dečka koji je bio s nama. Bio vodič sa vrijeme. Ne vodič. I za vodiča, i za, a pritom vodič je bio iz Vranja. Dobar lig. Mislim, potrefilo se da bude vodič iz Vranja, što je nevjerovatno. I sad, stoji, brate, taj batica koji zna naš jezik. Ja mu kažem, dan pre nego što trebamo da krenem ujutru, ne znam, krenuli smo u 8 ujutru. Ja ovako, brate, vadim tucu para i dam mu, ne znam, da li sam mu dao 20, 30, 40, 50 eura. Kao, ne znam i da li su skupili toliko para u toj koverti, svi zajedno, koliko sam ja dao odjednom, razumeš? Da. I ja rekao, evo ti, brate, to je od mene, i sad ovako sedim na sto. I, znaš, dolazi do mene koverta i ja rekao, preskočite mene, mi smo dali. I ovako me preskoče koverta, a baba ovako ustaje. Opet ti? Kako ti, bre, nije sramota, opet ne daješ pare? A iskorištavaš ljude. I ovako stojim, rekao, da li da odgovaram nešto, da li da ne? Rekao, neću ništa da odgovorim. I tu iskuliram, vratim se i daj Bože da više u životu nikad ne vidim. Moramo da ubrzamo, zašto imamo još 3-4 pitanja za rubriku. Ajde. Ali ostaje ti Zanzibar za... Zanzibar mi je ono najzanimljivije od svika. Više imaš najviše story time-ova. Jer moglo i da se snima. Dok na Kubi ono, bilo je sve okej, okay, ali smo mogli da snimamo. Tebe baš na putovanjima radi to snimanje. I to je baš ozbiljan benefit tvoj na putovanjima. Sljedeće pitanje, ali moramo brzo. Omiljena hrana na putovanjima? Ja ne znam. Ili imaš nešto najčešće voliš da jedeš kad putuješ neđe? Ili voliš da probaš tamo lokalnu hranu? Probam lokalnu hranu da se otrujem, to retko kad isprobavam. Nije nikad. Jer ono, jednom sam bio probao na Zanzibaru, ne znam, nekog, brate, ono, jastoga, ne znam, nije mi bilo, krenuo sam da jedan koske, brate, nije očišćeno, kao da sam, ono, ovdje mi stoji, brate, koska 5 dana, rekao, neću ni da jedem više ove jastoge, manite mi, nisam je očišćeni. Ne volim tu hranu, ali volim, ne znam, ribe isto mrzim, volim piletinu, šta znam. Piletina jedino, okej. Okay. Izvini. Znači, piletina omiljena. Najluđe se, brate. Kako te volim. I pirinac. Joj, sviđa koliko smo jeli pirinča, brate, na Kubu. Užas. Šta nosiš u torbi dok si u avionu kad odeš na putovanje? Znači, kamera. Kao šta kamera, ti je dok letiš najpotrebnije, najviše koristiš? Pa iskreno, to što je gore u onom prtljagu, to ni ne vadim. Ne, ne. Uzmem, ne znam, vodu. A ti prespavaš čitav let. Da, sve spavam. Ti si onaj, sve ne spavam. Ako putujete s Jankom Alixa koji ne može da spava, on je najgori saput. Da, on sam ovako bupa. Spavam ono, let 14 sati, ja spavam 13 sati. Ono šta mi treba, voda, torbica, telefon, mislim telefon, ono, brišem stare kamerica, slike, slušalice i to je to, i kamerica. Okej, okay. Kako se pripremaš za putovanje i reci mi državu koju želiš, a nisi do sad posjetio? Ne pripremam se nešto specijalno, pripremam se ono 3 sata pre polaska i 2 sata vremena pre nego da krenem na bilo kom putovanju, idem da kupim naočare, idem da kupim stvari i tako se završi. A drugo pitanje je... Država koju želiš, a nisi posjetio, koja ti je omiljena? Pa Amerika mi je ono san. To je neostvareni san koji ćeš ostvariti. San koji ću ostvariti, ne znam, da li će biti za Novu godinu, vidjet ćemo. Da, opa, nešto novo. I se opet prijavio za vizu. Jesam, ali vidjet ćemo ako sad prođe. Da, će Bog, hvala da je prođeš. Daj Bože. Jankeza, brate, hvala ti stvarno od srca što si došao da mi pomogneš. Bilo mi je drago, inače nemam energije više ni da pričam. Bogo mi se, brate, ispričao, ja vjerujem da su ljudi uživali. Prije nego što završim, samo bih želio da vam napomenem svima da se registrujete na Meridianov sajt Meridian.bet i da iskoristite kod LUX27, možete da dobijete besplatno 3000 dinara za slotove, 1000 dinara za tikete. Registrujte se. Ovo je bio Janko, ja sam Luka. Nadam se da ste uživali, da su vam zanimljive priče. Imam jedno pitanje. Ako ova emisija skupi nevjerovatnih 25.000 lajkova, nastavljamo, bit će drugi dan. Radit ćemo part 2. Ako bude 25.000 lajkova. Eto, nije niko da sad radio s istim gostom 2 puta. Imamo jedno pričamo. A imamo još baš puno ljudi. Morali smo, jer ovo je format od... Ne znam, sat vremena, malo više, vjerovatno.
Tako da nismo mogli biće, sve da vam ispričamo. Biće part 2, lajkujte, podržite. Subscribeujte se na Meridianov kanal. Zapratite mene i Janka na Instagramu, @lukabojić23, Stefan Donj, crta Janković, CH. I do sljedeće emisije ostavite neki komentar kako bi mogli da vidimo vaše utiske, a mi se vidimo u sljedećoj. Ćao! Ćao.